Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam fantastičnu testeninu u samo 3 poteza. Jako je ukusna, krećemo odmah sa radom i na kraju ćete se sami uveriti. Najprije ću krenuti sa sirom. Znači, kupila sam sir i pripremila sam ovu vatrastanu činiju i jednostavno ga samo ovako tu okrenuti i staviti. Zatim, ovdje je testenina sve ukupno 300 grama i sada ću svuda po testenini, znači samo po testenini, dodati svuda ovako u krug, što bi se reklo, ali ovdje će trebati još nekih 100 grama. 350 se ukupno. Evo, 100 grama još da dodam. Ovo je sasvim dovoljno. Vidimo. Tako. Zatim ćemo ovako to fino, lepo izjednačiti svuda. Pripremila sam 500 ml mlijeka i sada ću u ovu drugu mericu dodati nekih 250, pola. Eto tako. I u bilo koji deo, ja ću sada u ovaj prvi dodati, možete paradajz sos, možete bilo šta, ja sam kupila sos za bolognese. Znači, može i najobičniji sos. I sada ću lepo, kašikom da sipam u mlijeko. Ništa, malo ću ovako da sipam po ovoj testenini, a onda ću ponovo sve lijepo promešati. I sada idemo, znači, svuda preko ove testenine. Sir ne diramo ništa. Tako. Pa onda ostatak ovog mlijeka. Još onih 250. Tako. I naravno, bit će tu potrebno sigurno još 500 ml mlijeka. Evo, ja ću odmah i vama pokazati da vidite. Evo je merica tu. Samo da vi možete lijepo da vidite. Evo. Tako. I ponovo preko testenine, jer ona treba lijepo da se skuva. Znači, sve ukupno liter mlijeka i bilo koji sos pomešate. E, ovo je sasvim dovoljno. Sklonit ću sa strane, uzeti kašiku i ovako samo malo, to je dovoljno. I sada ih nosim. Ja sam rerno već uključila na 180 stepeni i ovo će da se peče, zapravo kuva, nekih 15 do 20 minuta. I evo, drage moje ženice, sada vidite samo dasku
otvaram rernu, opa, evo sam, i evo krčka. Sad ću vam reći koliko tačno je trebalo, 25 minuta. Eto da znate, baš toliko. E sada, uzimam viljušku, može i kašika, sve jedno, samo da vi bolje vidite to. Eto tako. Viljušku ću ipak. I sada ovaj sir kog sam stavila po sredini vatrstane činije, jednostavno ovako samo lepo smrvimo. Tako. I promešamo sada sa testeninom. Dodat ću sada malo soli. Evo, to vam je otprilike dve ili jedna i po mala ona kašičica. Nećemo preterivati, evo. Ja sam stavila jednu i po kašičicu. E tako. Evo, ima i ostatka. Pa onda ponovo sve lepo promešamo. Od začina dodat ću ovde bosiljak, mada ima i u ovaj sos, ali samo malo. To malo je recimo 3-4 prstohvata, ne previše. Eto tako. I dodat ću obavezno majčinu dušicu, takođe 3-4 prstohvata. Vidi se koliko pada, znači ne previše. Okrenemo u drugu stranu. Eto tako, to je sasvim dovoljno. Još malo ću sada poravnati. Rernu nisam isključila. Naravno promešat ću. A miriše neverovatno koliko je zaista. Ovo je prelepo, verujte mi. Znači, i začine smo lepo sjedinili. I sada nam je ostalo jedino ovako fino, lepo, da poravnamo. Naravno, uzet ću špatulu da to bude onako lepo. I ravno. Sada preko ide rendani kačkavalj 100 grama, znači išao je prvo onaj sir, pa onda rendani kačkavalj, evo ga, možete bilo koji. Ovako gde su ivice. A preko ovog kačkavalja dodajemo sada i onaj sendvič kačkavalj. Naravno, on se sada malo otopio, ali možete ovako da slobodno cepkate i svuda pomalo. Evo ovako. Malo to ovde, malo ovde. I verujte, bit će nam potrebno još nekih 7-8 minuta jer ručak je gotov. Uživate dok jedete u predivnom ukusu. Eto, to se tako brzo sprema da zaista ovo je nešto najbrže što može da se spremi. Evo, eto tako.
I sada normalno vraćam. Ovo sada upravo ovako izgleda, ali ne bi bilo loše da malo stavim posvijeka preko ovog krčkavalja. Još samo malo. Evo sad možete da vidite koliko je to. Na vrh male kašičice. I to je to. Vraćam nekih, kažem vam, 7-8 minuta i jelo je gotovo. Previše je vruće, ali nije mi problem da uzmem krpu. Evo, i pokazat ću vam ovako bliže kako to izgleda. Evo ga, vidite. Stvarno, milina jedna. Eto. Pa se vidimo, poštovani moji, na degustaciji. I evo, poštovani moji, kao što vidite, fina, fantastična testenina je na stolu. Ja sam već isekla jedna prčenica za moju majku. Mogu vam reći da je fantastično, preukusno, ali zaista. Evo sada, da ne bismo gubili vrijeme, ja sam već nožićem isekla i samo da vidite kakva je to lepota. Pogledajte. Znači, zaista jedno fantastično jelo, bez mesa, bez ičega, znači slobodno napravite i oduševit ćete se. Verujte mi, top je. Ukus fantastičan. Stvarno, nemam reći, nije sada da se hvalim, ali zaista je tako. Napravite i vi i vidjet ćete da sam, da zapravo pričam iskreno, najiskrenije. Eto, toliko od mene, poštovani moji, ako vam se dopada ovo divno, fantastično, da kažem slobodno jelo, vi, eto, kažem vam, treba vam sve ukupno, pa nekih 30 minuta i bukvalno jelo na stolu, ručak, paradajz salata i milina jedna. Eto, i blizu da vidite, vidite kako je lepo, rumeno, zaista, zaista, zaista jedno fantastično jelo. Obrok, kako god vi želite da nazovete. E, toliko od mene, poštovani moji. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Lajkujte, delite vašim prijateljima. Leta pozdravlja se moje dragi prijateljice, moju najbolju zajednicu na svetu. Hvala vam od srca na svemu. Zaista se vi moje duše, mislim, moje sve. A zaista imam najbolju zajednicu, ja ću tu uvijek da kažem i tim se ponosim i hvalim se i hvalit ću se uvijek. Znači, ako želite, preplatite se na kanal Letina kuhinja, lajkujte, poštovani moji. Šta da vam kažem, ako kažem, lajk je jako bitan svima nama, youtuberima, ne znam sad kako to da vam objasnim, ali nije ni važno. Koliko lajkujte, lajkovali ste i hvala vam. U svakom slučaju na svemu, hvala svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju, hvala mojim prijateljima sa Instagrama, sa Fejsa, zaista su ažurni, komentarišu, znači bukvalno sve što izbacim, ali ne stižem zaista sve, te ne zamerite mi, molim vas, pogotovo što se tiče mog vida sada. Eto, ljubi vas Leta sve, ljubi moje drage kraljice, do nekog, naravno, i moje drage kolege i koleginice sa YouTube-a, posebno jednu dragu, mislim, nisu, sve su mi dobre, eto, neću sad nikog da izdvajam. Toliko od mene, do sljedećeg viđenja, Leta vam želi svako dobro, puno zdravlja i mojoj dragoj Rajki, da se njen brat što pre oporavi, kao i mojoj dragoj Zoki, da i njenoj mami bude dobro. Do nekog sljedećeg viđenja, grlim vas sve, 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 ljubim, da... Pukne i vidimo se. Ćao!